Radio kao mediji opstaje uprkos savremenim medijima jer se može slušati uporedo uz neki posao ili dok se vozi automobil zbog govornog sadržaja i zbog muzike. Iskreno slabije, ali dok sam slušao to je bio Radio Play i TDI mislim da se zvao, tako je da. Volim i stranu i domaću muziku, ali više da kažem taj strani pop rock. Slabo ja slušam radio, uglavnom gledam televiziju. Mi imamo tamo radio Kapris. Ja sam drugačije iz Kopre, Slavir, slušam tako, to je domaći neki radio. Pa slabo, ali umem nekad nađem od djeda pokojnog radio i nađem uglavnom neku rusku. Pod sloganom Vek informisanja, zabave i obrazovanja, ovogodišnji Svetski dan radija u fokus stavlja snage i prednosti medija koji ne gubi relevantnost ni u digitalnom dobu. Prema nekim istraživanjima, podcast je kao forma pre nekih 5 godina počeo da vraća govorne sadržaje na radio kojih je bilo jako malo u odnosu na muziku i postaje sve zastupljeniji. Čovek voli kada mu neko nešto saopšti sa zvučnim, kada to bude u auditivnom obliku, tako da su podcasti zapravo preuzeli glavno oružje radija, a to je audio sadržaj, tako da u poslednje vreme radio stanice ne samo da su emiteri, već i proizvode radio sadržaj koji nužno ne mora da se emituje putem elektromagnetnih talasa, već ga možete postaviti na neku platformu, pa to kad god neko želi može da presluša. Radio je ipak još uvek najbrži medij čija se glavna funkcija nije promenila. Preživeo je pojavu svakog medija i tehnologije, interneta i društvenih mreža, te se zahvaljujući tome unapredio, kaže Miloš Lazić, direktor najstarije medijske kuće u Sremu, Radio Televizije Stara Pazova, koja ima svoj auditorijum i program već 57 godina. Kad smo pričali o tome kako govorni sadržaj je sve slabije u poslednjih 10-15 godina na radio stanicama, to ne važi za javne servise, za Radio Beograd, za Radio Novi Sad, pa tako i za Radio Staru Pazovu. Dakle, iako kod nas u manjoj meri, daleko manjoj meri nego ranije, ali vi i danas kod nas imate vesti na svakih sat vremena. Imate informativne emisije pre podne i popodne, imate jutarnji program, imate emisije posvećene kulturi, emisije posvećene afirmaciji invalida. Prema Lazićevim rečima, budućnost radija je u kombinaciji emitovanja uživo i odloženog slušanja i zato će se svi sadržaji u narednom periodu skladištiti na nekoj platformi, dok se putem interneta sadržaj emituje već 2 decenije. Radio Stara Pazova ostaje na frekvenciji 91,5 MHz.